Biljana Biksi-Obradović, naša gošća danas. Biljana, dobar dan, dobrodošla, izvoli mikrofon. Dobar dan, hvala na pozivu, drago mi je da se ponovo vidimo. Pa evo, prošlo je nekoliko meseci, evo nas na početku 5. redovnog jesenjeg ciklusa emisija Nedeljom u 3. Drago mi je da si, evo, baš bila ti ta koja je dala današnjem izdanju jednu pravu muzičku logistiku. Nekako još uvek nisam spremna da se oprostimo od već otišlog leta. Ne znam kako ti. Da, tako je. Još uvek smo svi po tim laganim notama i onako navikavamo se na radne obaveze, što bi se reklo. Još smo na polu raspustu. Ali, eto, tu smo mi da ljude malo pokrenemo muzikom, pesmom, plesom. Znači, motori, oni radni su se već polako upalili, već se kreće do bome u neke nove poslove, u neki novi rad, u neke nove pesme. Međutim, ja bih voljela da prosto podsjetim gledaoce, ti si već negde uoči, sad već proteklog leta, uradila jednu potpuno novu, drugačiju pesmu, je li tako? Mi ćemo imati prilike danas da je čujemo. Obavezno, obavezno. Čuće gledaoci i slušaoci, pošto ja gledaoce delim na one koji samo gledaju i one koji gledaju i slušaju. Pa eto, apelujem da uključimo i svoje receptore. Da. Dobro, Biljka, pa kako, o čemu se radi? Sama si bila autor, sama kompozitor, tekst sama pisala? Sve. U principu ja uvek pišem muziku i tekst zajedno i onda aranžman je taj koji se nadograđuje i razrađuje. Tu sam imala kolege koji su me pomogli u tom realizovanju cele moje ideje. Dakle, Uroš Pavlović je radio aranžman i moja malenkost. Bojan Bojević je zaslužan za mastering, snimanje i miks. Taj finalni, u stvari finalno uobličenje, što ja kažem, stavljanje mašnice i kutije. Ja sam imala prilike da te slušam u nekoliko navrata, mislim na tvoje žive nastupe i ti zaista umeš i da raspoložiš i da animiraš publiku i zaista vrlo brzo svi počinju da se smeškaju, da se opuštaju, da zaigraju. Šta planiraš ove jeseni? Prvo, drago mi je da to čujem. Pa kad je istina, pa šta sad? Pa eto, hvala na komplimentima. Prosto je to tako. U principu ja sam rekla kada to ne budem videla kod ljudi, onda ću prestati ovim da se bavim pa ću otvoriti neki butik ili nešto drugo. Dakle, moja ideja jeste bila da svake godine makar izdam po jedan singl. Pošto su vremena takva kakva jesu, već svi dobro znamo da sad ne pričamo, da ne podsjećamo već na tugu ove naše situacije. Kako ja rekao na početku, da zabava bude kulturnija i da kultura bude zabavnija. Dakle, moja ideja jeste da makar se javim svojoj publici jednim singlom i eto, ko to prepozna, kome se dopadne, bit će mi utoliko draže. Meni je drago što to sve više i više ljudi prepoznaje. Jeste, i meni je drago i ono što je meni najdraže je u stvari što se ljudima dopada isto i ono što se meni dopada, odnosno prepoznaju ono što ja jesam u svojoj biti i to mi je onako najdraže. Dobro, hvala ti puno na ovom kratkom razgovoru. Ne bih se zadržavala više na ovoj sceni. Zapravo više bih voljela da se prepustim zajedno kao i gledalište nekim lepim novim pesmama, starim, ali novim i hvala ti što si danas sa nama. Bilo mi je izuzetno zadovoljstvo. Hvala i vama.